i kao odbornik pre skoro godinu dana ja sam lično podnosio inicijativu da se na sednici lokalnog parlamenta razmatra problematika rada pirotske privrede, posebno sa osvrtom na situaciju koja je bila već izgledna, negativna, dakle na negativan razvoj situacije u 1. maju koji je bio privatizovan od strane firme čiji bonitet nije baš bio dobar. Nažalost, ni tada kao ni danas, nakon ovih negativnih dešavanja koje su se desila u 1. maju, nisam naišao na razumevanje vlasti u Pirotu, kao što ni danas 19 odbornika Skupštine opštine Pirot ne nailaze na razumevanje da se inicijativa koja potiče iz naroda, od građana, radnika 1. maja, da se razmatra mogućnost učešća lokalne samouprave u rešavanju problema i situacije u 1. maju, iz formalno-pravnih razloga zaista na jedan sraman način neko ko je 12 godina ili 11 godina na vlasti u Pirotu ne želi da dozvoli mogućnost ni da se uđe u salu Skupštine opštine, a kamoli da se razmatra. Sticajem okolnosti i zaista sam zahvalan načelniku okruga koji nam je omogućio da uđemo ovde, da ne kisnemo na kiši. Videli ste negde oko stotinak ljudi ili više njih ispred zgrade Skupštine opštine Pirot. Nije moglo ni da se uđe. Mi smo dobili negativan odgovor od strane načelnika opštinske uprave da kao odbornici ne možemo da uđemo u salu Skupštine opštine, što je par excellence primer kako oni shvataju vlast. Oni shvataju vlast apsolutistički i krše zakon o lokalnoj samoupravi i mi ćemo danas, dakle, poslati jednu poruku Ministarstvu za lokalnu samoupravu da je to zaista više nemoguće tolerisati i da je potrebno preduzeti konkretne korake. I pored toga što smo nas 19 potpisnika inicijative za sazivanje sednice Skupštine opštine ovde bili prisutni, nismo mogli da je održimo, a verujte da ni nekih 12 ili 13 odbornika koji žele da se razmatra o ovoj, preko ovih 19 koji su potpisali, nisu se priključili bojeći se posledica koje mogu da proisteknu iz onoga što se dešavalo u prethodnih nekoliko dana, a dešavalo se to da su odbornici bili pozivani telefonom, da im je prećeno porukama, da im je bilo onemogućavano da se međusobno viđaju, da pričaju, da im je bilo stavljeno u izgled otpuštanje sa radnih mesta njima, njihovim bliskim prijateljima, srodnicima, sve ono što je negativno u političkom smislu dešavalo se u prethodnih nekoliko dana, samo da bi Vladan Vasić onemogućio održavanje sednice na kojoj bi, između ostalog, bilo moguće iznaći neko pozitivno rešenje, ali nažalost i bila utvrđena njegova lična odgovornost.